Dobro jutro, poštovani gledalci. Jo, pričamo dobro nešto o moda, komika. Ljudi kad bi znali, tokovima. Pričamo o Pariz, jet set, u najgorim vremenima. Evo, ljudi tebe doživljavaju kao... Gospodine neko... Dejana Bulatović je samostalno... Samostalno poljoprivredno proizvođača. Da, vlasnik sa velikim imanjem, 45 hektara obrađuje. Malo li je. Vlasnik zoološkog vrta na... jedna od najlepših lokacija na Bosutu. On je zapalio pola Beograda, hoće da se seli tamo. A on je čovjek koji je najbolje dane proveo u Disneylandu. On je prvi čovjek koji shvatio da srpska politika zagađuje životnu sredinu, propašava ljude. Čovjek koji je napravio utku Slobodana Miloševića, koji je završio u zatvoru. Mogao da bude šta je te u državi. I on kaže, bolje živeti u Disneylandu nego u Srbiji. Mm. I ljudi tebe često pogrešu. Oni mišljaju da je to neka uloga koju se ti, koju ti igraš u srpskom parlamentu, u političkom životu, i sa vlašću i sa opozicijom. Šta si naučio u Disneylandu? Jer Disneyland je ipak jedna filozofija života. Pa jeste. Disneyland sam po sebi jeste jedna posebna filozofija, jedna neverovatna realnost, a opet u bajki. Kad kažeš Disneyland, to je bajka, ali jedna realna bajka koju se zaista, koju sam živeo, moram da napomenem, i ne samo u Parizu, u Disneyland Resort Paris Disneyland, nego i također u Americi, u Kaliforniji, Floridi. U Orlandu je Disneyland. Tako je. A čekaj, ti si u svim Disneylandima? Jes, pa bio sam i ja pa, moram i to da kažem, da i tamo imamo sad isto Disneyland park. Dakle, to je najnoviji park koji je otvoren. I to smo prosto, to se kaže kasmomber, jel, na engleskom, pošto sam radio jednu vrlo važnu stvar, a to je obezbeđenje i zapravo to je u ono vreme kada je... Čekaj, nijednom detetu nije ništa moglo da se desi dok si ti bio na dužnost. Evo, Kruna je kao dete bio u Disneylandu. Ja sam bila sam dva puta i to su moji najlepši dani detinjstva. Ja sam obožavala sve one roller coastere, to da idem da se slikam sa onim princezama. Mada su mi te princeze bile u drugom planu, ja sam bila uvek ovaj adrenalinski. A sad dođeš u taj srpski Disneyland koji se zove Srpski parlament. I tamo... Nije nimalo bajkovito. Čekaj, tamo kao da su među divljim zverima, kao da si u zoološkom vrtu u vreme Vuka Bojovića. To reže sa svih strana ljudi koje znaš iz nekih drugih situacija. Ti mogu da veruješ da tako izgleda? Pa ne, ovo je sušta suprotnost od Disneylandu, kažem, kao bajke koja je realna, kao bajci koja je realna, a sa druge strane imate parlament u kome se borite vrlo ozbiljno za državu, za narod, a to je puno, kako da vam kažem, ljudi koji se predstavljaju kao opozicijom, nazovimo, ali se služe najogavnijim lažima i nešto što mene... Oni su kultura, oni su budućnost Srbije. A ja ne znam pod kojim uslovom bi oni mogli biti. Čekaj, oni su tebe juče napadali, vređali, evo, Ćuta je tebe proglasio za izdajnika, da si na nečemu... Da su ti ovi iz vlasti dali neku drogu i da su te oteli... Čitaj, Krunu. A to, ne znam, gde to piše, nego novi raskol poslanica pobegla od Aleksića i Ćute. Da. Je li to stvarno bilo? Narodna poslanica Milinka Nikolić napustila je poslaničku grupu Aleksandra Ivanovića Ćute i Miroslava Aleksića i o tome obavestila predsjednika Narodne skupštine. Kako saznajem, ova odluka je usledila nakon što se posveđala sa Ćutom. Oko čega? E su bili decilitri u pitanju? Tebe je optužio da te neko oteo, da te neko drogirao, da si bio jedan od njih dok nisi, što kaže Bora Čorba, popio drogu s nogu. Pa zato šta, jeste, Ćuta je, ovo je odličan spoj. Mariću, vi ste zaista veoma, veoma duhovit čovjek i veoma interesantno sa vama biti, zaista, i naravno sa Krunom. Ali ono što želim da kažem, juče je bila mnogo opasnija stvar. Vi kada nešto neko kaže o vama, onda kažete ko je to rekao. Nije bitno šta je rekao, ko je rekao. Pa Ćuta kad nešto kaže, to je za mene bila bezazlena stvar. Rekao sam, ajde, pusti Ćutu, ono. Kaže, Ćuta uzeo je Dejan 350.000 evra da bi prešao... Da bi ga drogirali. Da su me... Da. A ja to onda prihvatim i kažem, ma nije važno. Međutim, desi se jedno mnogo ozbiljnija stvar juče i sad ćete čuti neverovatne stvari. Dakle, Dragan Đilas gostuje na jednoj neslobodnoj televiziji, ne znam ni kako se zove, a ima ih dve. Jedna od te dve
On je tamo gostao i on čovjek kaže, iznese sa vrlo važne stvari, kaže, Dejan Bulatović je uzeo 350.000 evra od Andreja Vučića, a onda je Dejan i nudio drugom poslaniku 300.000 evra. Znači, ja sam dobio, 750.000 evra. A da bih od tih 350 dao 300, ili sam ja uzeo samo 50.000, a 300 dao... Čekaj, ti si dobio 350, a kome si dao 300? Da, to je sad, ne znam kako to spaja. Dobro, to je inženjerski mozak ti, ovaj... Ali, znate šta, sigurno je da niste pare brojali, pošto ne znate koliko je to... Ja ne znam ni koliko sad imam para. Tako da, verujem da ih nije ni bilo. Ali to je potez očajnika, Kruna i Marići, ja kažem, to je potez očajnika. Jedan čovjek koji je nekad bio, da kažem, ozbiljan političar, da sebi dozvoli toliko da se sroza i da izjavi takvu stvar. I zamislite, on tamo nastavlja, ona kaže, ne znam da li sam vidio sa Andrejom, pa ne znam ovo, ali nema, i ako se viđao, sad se sigurno ne viđa, jer se Andrej se viđa sa Lukom Bojovićem. Šta je tu suština? Pa tu je suština napadati porodicu Aleksandra Vučića. Jer oni, ali sve je ovo za očekivati. Čekaj, da li si slušao kao na amandmane se javlja predlagač Srđan Milivojević. I umjesto da govori onome šta je u tim amandmanima, njega to uopšte ne zanima. On širi laži od Aleksandra Vučića. I on je video da može se izmišlja šta hoće. Pa ispriča priču kako je deda Aleksandra Vučića, taj što je završio u Jasenovcu, klao Srbe u Podrinju kao austrijski vojnik, pa je stigao na Kosovo. A Bože sa čovjek. Znači, on je vidio da možda priča šta god hoće. A jeste, a ste čuli nekad Aleksandra Vučića da priča o bilo kojem bratu, o bilo kome iz porodice tih opozicionara? Pa niste. I sad, i zato želim da vratim još jedan put. Hvala Bogu, ne znamo ni ćerke Borisa Tadića, ni šta uče, ni Đilasove ćerke, gde su. A niko iz vlasti ne dira u porodicu, porodica je svetinja. I sad kažem, napadaju porodicu predsjednika Srbije, napadaju njega konstantno, a onda kad se iznose činjenično stanje i kada se iznose istine o tom Draganu Đilasu, a šta je, prijatelju, tvoj problem? Da se govori istina o tebi. Problem je da se tebe pita kad si ti pare zaradio, koje si pare zaradio, sam si deklarisao koliko si zaradio. Čekajte, ljudi, o čemu se radi? Jer mi moramo sad da ćutimo, da ne bi slučajno sad Đilas podneo tužbu, evo, pre nedelju dana podnese tužbu. Sad iznese ove laži. Zašto? Tužbu kaže, nisam ja spremio torbu kad je bila afera Mauricius, on nije spremio torba, a svedok je Marinika Tepić. Uf, ja sam odmah rekao, uf. Veliki svedok. Ne, tu je nešto puklo, ona njemu odrubila glavu u direktnom vremenu. Verovatno Marinika je rekla da sam ja uzeo tih 350.000, to je ta Marinika koja se opštala velika afere, samo su sad obrnuli uloge. Znate, sad više Đilas, sad Đilas se opštala te velike afere, a Marinika ćuti. Pa nema je u parlamentu, svi su shvatili da ne može ona bude nigde. Kad se istuče kamere, da li dobar dan kažeš Srđanu Milivojeviću on tebi? Pa dajte. Ili se psujete? Pa gde mogu da mu kažem dobar dan? Pa nema foliranja kod mene, Marić. Nema foliranja. Ja ono što kažem u parlamentu... Čekaj, ti si iskren čovjek i... A Marić, ja sam vrlo iskren čovjek, pa to svi znaju. I znate kada kaže... I onda kako? Onda udarate i kažete, pa da, Bulatović, onda izmišljate. Ali Srbija zna, svi se smeju. Pa isto kao kad kaže, zamislite Đilas, kaže, najbogatiji čovjek u Srbiji je Aleksandar Vučić. Ej, taj čovjek to izjavljuje sad posljednjih mjesec dana je prolupao, politički nogam prolupao. On čovjek iznosi takve laži, da on je izgubio kompas. On je sad sve uložio u ovu priču. Čekaj, ali Ćuta je rekao da si ti bio jedan od njih. I... Kako mi ste jedan od njih? Pa da si bio u toj priči. Sad ću ja vama da kažem. Kako ste izašao iz te priče? Sad ću ja da vam kažem. U tom intervju kaže, ja sam pogrešio, moja odgovornost je Dejan Bulatović. Samo polako, prijatelju. Ma ko si ti, Đilas? Čekaj, ti si njemu prodao stranu. A sad ću ja ga, ma ko si ti, bre, Đilas? Ja sam pogrešio. Ovdje je pitanje koje, ja sam pogrešio što sam tebi dao stranku. Ja sam pogrešio što sam ti dao mogućnost da se baviš politikom. Nije bre mogu da skupi potpise, 10.000 potpisa ni u snu. Ja mu dam stranku, hajde političku. Registrovanu stranku. Registrovanu, Zelena ekološka partija, Zelena je bila registrovana stranka.
I ja napravim takvu grešku. Čekaj, ti si bio prvi zeleni u Srbiji. Tako je. Ja, to... Tako je. Ali napravim, ja napravim takvu jednu grešku da ja njemu dam šansu da se bavi politikom, da stoji neka stranka iza njega, pa da je on predsjednik. On je prvo bio moj član. Ma da sam znao... Čekaj, kome je bio predsjednik? Pa ja sam bio njemu prvo predsjednik. Ma da sam znao, isključio bih iz glave me zaborala, majka. I napravio sam životnu grešku. Nemoj da se meša, nemoj te boli glava. Ne, ne, ne. Ali sam pogrešio. Pogrešio sam dao takvom čovjeku šansu. I sad on kaže tamo na toj zavisnoj televiziji, kaže, ja sam, kaže, ja imam odgovornost što je Bulatović bio potpredsjednik. Prijatelju, prvo si ti bio član kod mene, pa sam ti onda dao partiju, pa si onda si i tamo sa mnom se hvalio na sva zvona, samo Čega? Vratite Twittere kako je objavljivao vezano za me. Ne, da si ti ugledan poljoprivredni proizvođač. Sve o to sam što. Pa, on je bio čest kući. Gost na tvom imanju. Jest. Hranio ovce. Ne, sve je to bio dok tvoj čura nije napao njegovog psa. Ne, njegov pas je napao mog čurana. Ko je koga napao? Ja, e, sad, ljudi moji. Ali ovdje je suština. Da, što je... Ko je koga napao? Pa ovdje je pas suština. Pas na čuranu. Ma da vam kažem, Marić, suština je da je on uzeo psa i počeo da ga tuče, da ga prebija psa Čekaj, pesnicama. Čekaj, nijedno društvo zaštitu životinja nije reagovalo. Ba, reagovalo. Da, počeli su da reaguju. To će do Strasbura stići. A moramo prvo snimak da objavimo. Prvo to je šokarno. Dobro, a ti hoćeš to... Hoćeš ti da objavioš to na tebi? Pa ne morate. Kako šta mislite? Pa dobro, to će biti možda podstrek drugim ljudima da krenu tim putem. Nemo da izazivaš. Ne bi bilo lepo da ja znam kako vi volite životinje. Ne, znam, ali evo dobro da ste... Izazivaj niski strah. Ne znam, to bi se meni stvarno bilo teško. Mislim, pa ajde dobro, razmisliću... Evo ja sad kad pomislim na to, stvarno mi nije sve jedno. Razmisliš u tom žaru političke borbe, ne možeš da ideš na niske... Neka oni se bave niskim strastima. Budi, ipak si živeo u ozbiljnim zemljama Americi, Francuskoj. Joj, pa da je on to uradio u Francuskoj, pa on bi bio 10 godina u zatvoru za to. Verite. Udari tako tuči životinju pesnicom, to, da, to, to bi bilo... Mislim, kogod da je u pitanju, nije zamislite da je u Disneyland uzeo, pa tako tuko, pa oni bi ga odmah strpali u zatvor, bi rekli da on prvo bi išao na jedan lekarski pregled, ozbiljan, detaljan pregled. Ja preporučujem, njemu nije lako, on je čak u tužbi koji je tamo napisao, ne može, nije mu dobro, psihički je rastrojen, da sam mu ugrozio, sam mu dobar san, potpuno uništio sam mu život. Dobro, ali kad ti govoriš na televiziji, u parlamentu, mnogi su u strahu, šta ćeš reći, ne mogu ni da zaspe, jer ti govoriš ograničeno, nisi još... Krenuo s pravim pričama. Očigledno da nešto čuvaš. Je li ovo niski start? A sjajno, kako ste, ali u milimetru pogodili u centru. Pa ja sam išao, došao sam na tvoje imanje da te razotkrijem. Da, da. Da vam kažem, pogodili ste tačno. Ja sam rekao da neću ništa to da radim dok ne počne kampanja. Kad počne kampanja? E, onda ćemo da vidimo ko ima empatije, ko ima simpatije, ko nema ništa. Nije to samo pas, pas je samo uvertira jedne zdrave, zdravog odnosa prema nepravdi. Ovo nije ni 2% od tog šta ima da kaže. Ne znam, ali evo ja se već nije, možda ni 2% od onoga što imam da ispričam o tom čovjeku i tim ljudima. Ali znaš ti te sve ljude, ti njih čitaš kao zbog paru, znaš svakoga. Znam ali... i čudim se da on sme da komentariše bilo šta i da iznosi takve laži. A to je, znate što je radi sad? Evo, da budemo iskreni. On sad pokušava da devalvira sve ono što sam rekao u prvom mjestu i ono što ću reći. Pa pokušava da kaže narodu, a on je uzeo pare, on će to sve napričati za pare. One. Ma Dragane Đilas, a ja nisam uzeo pare nikad u životu, to se zna. Evo ja sam rekao... Pa ješ uzeo pare od njega? Pa ja sam rekao u skupštini, pa dajte ministru policije, ministarki pravde, evo unapred vam kažem, neka podnesu tužbu. Taj isti Ćuta, taj Đilas se podnesu na tužbu. Ne budu li podneli tužbu, sad vam ja kažem. Ja ću podneti sam protiv sebe tužbu. Ja mislim da to u istoriji pravosuđa nije dogodilo. Pravosudni organi nek ispitaju da li postoji milimetar toga što oni kažu. Ali da vam kažem, ja ću sad podneti tužbu prvi put. Ja ću podneti sad tužbu protiv njega za ovo što je sve rekao. Da bi on imao priliku da dokaže... I da vam kažem, bude li se slovo dokazali o tome? Kruna meni namiguje i kaže, u čemu je tu problem sa Dejanom Bulatovićem? Ja moram da srušim sve tabule, iako je Kruna do skoro bila maloveta, ali da čuje ovo. Dejan strada politički
Zato što je jedini čovjek u Srbiji koji je odoleo Mariniki Tepić. Pred njom su padali lideri mnogih stranaka. Ovde tu Čanak od mene, ovo ono, priča. To je bre pao čovjek, pa onda Zoran Živković, dakle, moj drug, pa ovi, tu je, oni, tu je pa Đilas. Tega, jedini čovjek koji je odoleo Mariniki Tepić i njenoj toj, da li smijem da kažem, vlaškoj magiji. Da, tome, da, pulsira me glava. Jedini čovjek neke... i onda je ona rekla na njega. Da. Jeste, u pravu su, ja sam imao nekoliko seksističkih napada moram u stranu Marinike. Da oni su silovan od Marinike. Ne, upravo, malte ne na granici tih seksističkih napada, ali sam ja to uski odbio. Onako, jer zašto? Pa ja znam prave vrednosti, ja sam radio u Disneylandu, tamo su stvari prelepe, kako nekako učite u životu sve. I onda dođete, vidite jednu Mariniku Tepić, koja se služi lažima, manipulacijama. Koja dobra, se... ona srnula na tebe. Pa zato šta, ona nasrće žena, vi morate da pitate prvo Nenada Čanka, on ima prvi iskustvo te vrste sa Marinikom. Evo, posle nje, to više nije taj čovjek, to je Oupina od čoveka. Da, da, ja vidim da se on nešto promenio. Zoran Živković, on se više ne drži dobro. Ajmo. Ali sad ću vam odati jednu tajnu, ekskluzivno za Happy. Ali samo da znate da će nas i seku iz emitovanja, pošto smo pravili termin. Ajde, ostavimo sljedeći put. Ja mislim da bi bilo pametno bar nešto za sljedeći put. Nastavljamo. Samo da vas ne bi isekli u pola rečenice, jer mi stvarno preterujemo. Sve što ste govorili. Hvala vam što ste bili sa nama ovog jutra.